snimaju ovamo, praviš da znaš. Daj samo da vidim nešto. A okej, okay, samo da vidim, ja ne, samo da ga vidim, čemu se radi. Pošto ova nije pročitala, ni tri rečenice nije sastavila, razumeš? E, sad ću namerno da vam snim, da ti mi sprdoči. E, ovaj ga masira, ustaje i priča sve najbolje o njemu, njemu se ne zanima. Razumeš? Ovaj ustaje i šta je ovaj? Ovo je moje gubite ženu kada ja ustanem i pohvalim nekog koja je ozloglašen i sve kako da ti... Pet i deset. Ti ne možem da moraš da poredi s tvojom. Ali se... ti imaš problem što ne možeš da shvatiš da ja budžet ne merim reda. Budžet će zavisiti, dobro. Da, eto. Šta kažeš? Ja ne merim reda. Ja mogu. Ja ne merim reda. To ste, da. Ja nisam neka koja je taktika. Gde ćeš? Jer su palili spored, nisu? Hvala Bogu da nisu još. Ona će se da rat meni. Ja ne znam, se svađam s njom. Uzela je sve što je mogla da mi... Prosula si mi nes, budala jedna i kafu na moje oči. 10 jaja si devojci polupala. Nisam ti polupala. Sva jaja polupana u kesi. Što lažeš? Ne znam, ja sam vidio samo žuto. Sve jaje, jedno žuto. Jaje polupano, ono sam oprala i vratila konju jedan. Dobro, vratio je. Ti si prvi počeo, nosi se sa svojim posljednicama. Ja, ti mišliš da imam ja posljednicama. Pa kome gore, tebi ili pa meni? Pa ti kukaš sad ovdje, meni nije gore. Zašto meni gore? Pa ti možda pravi... Zato što se ježim na te vaše, nekog ćete vi da diskvalifikujete ovdje. Da vidim Boro, kako ja ćeš da me ježim na nepravdu koju si ti danas učinio. Bacio si, znači, mlijeko od mene i Matije, mogo si da priđeš i da dođeš, da pitaš nisam fino. Nisam ja bacio uopšte mlijeko. Jesi bacio, mlijeko je bilo na prozor. Rekao si sam da si bacio. Bacio sam praznu kutiju moju, bre. Ko je dirao, bre, tvoje mlijeko s prozora? Moje mlijeko sam... Sad ja ne bih ti rekao da sam bacio mlijeko s prozora. Rekao si da si bacio. To sam te slago, nisam ni video mlijeko, bre, na prozoru. Naše, mi imamo čitav litar, kupili 2 litra. Nisam ni video to mlijeko. Ti si izvadila mlijeko i ovako si pokazala malo pre, bre. Što laž da sam ti bacio. Ono je bilo od Stefana mlijeko što sam ti pokazala. Nisam ti bacio ja mlijeko, to odmah da znaš. Kako mlijeko sam ja bacio? Pa ja bih ti rekao da sam ti bacio. Ti si mi rekao. To sam te slago, bre. Nisam ti ni dirao mlijeko uopšte. Volim mu uvo za vaše mlijeko. To je poenta, da si ti došao meni, da si mi fino rekao, ja bi tebi da, rekao, Bora... Da, vi ste meni ukrali mlijeko, to je mene izarirao 2 dana za redom i kradu mlijeko po litar mlijeka. Ali ne kradim ti ja mlijeko. Kogod je ukrao. Pa ne možeš na mene svaljivati. Dobro, dobro. A zašto na mene svaljuješ? Dobro. Pa i onda se čudiš da tako reagujem. Ja imam 2 litra mlijeka, ti dođeš meni govoriš ukrala si mlijeko. Da si meni rekao, nestalo mi mlijeko, ja bih rekao, Bora, evo ti 1 litar, ja imam tako i tako 1 litar. Problem bio rešen, a ti si došao, nabio si moju šolju sa mojom kafom, prosuo si na mene, na Taru, na Mateju, Stefana i na Matoru, napravio si haos, onda bacio mlijeko, onda si uzeo moje cigare i onda hoćeš da ti ja šutim. Dobro, ne neću da ti šutim. Ako ti misliš da mafijaš, da bacaš moje stvari... Nema, samo da ne diram nikome. Ja znam, 2 mjeseca da tebi stoje cigare, nikad ti dirao ništa. Nisam, pa jesam nikome ja nisam dirao ništa. Nisam ja, vidim da mi kradete život. Svi i zato sam ne, se iznervirao. Ja ti nisam ništa dobio sam ukrala. Kurac prošle nedelje od prodavnice. Čutim vam, svima idete pre mene. Isto nijedan paradajz nisam dobio nijedan krastav. Ja sam 2 sedmice dok je vidim puni krastavci krastav, paradajza, vidim vade svi. Ja nema. A ja dobijam kurac. Ja nema. Idem zadnji. Znate šta će biti u ponedeljak kad se budeš u prvi? Ovako stojim ovde. Idem, trčim prvi. Evo, ja već treniram svaki dan zbog toga. Evo, vidjet ćete, da. Evo, vidjet ćete, nećete ići u prodavnicu, Boro. Dok ja ne odem prvi, pa će vidite kojom brzinom trčim. Hajde ti meni reci. Ko je ispred mene sa pletenga nogom, jebi ga, trčali smo. Jesmo mi u ponedeljak, ja i ti zadnji ostao, a pa bili smo treći, četvrti. Pa neću da me čutim. Isto sam pojela govno ko i ti. Pa isto, pa jedi do kraja govno. Pa eto, ali ne možeš mene optuživati za nešto što ja nisam uradila, to moraš da kapiraš. Ne mogu da sečem ništa. Ma ne mogu da sečem mi se ništa. Ne možeš znači da optužuješ nekoga za nešto što nije uradio. Tako je. Nađi krivca i njemu se tako življava. Pa ja ga tražim u vama. Za mene svako mi mlijeko koje nađem, prosto ću ili ću da uzmem. Pa eto, onda se ne moraš buniti što sam ti ja bacam kafu. Ali ja vam kažem da ja sam gledao i kod Filipa i vama svuda gledam sve što mi treba ću da uzmem, što mislim da je moje. Vidim dečko, sve što ima ne diram, nije moje ništa tu. Sve što mislim da je moje uzimam. Da znate, ali... evo, kad mi se bude jeo paradajz i krastavac, uzet ću odavde paradajz i krastavac, čiji god da je. Pošto vidim da su prodavnici sve uzeli, evo šargarepa da mi se jede, imam da nađem i uzmem šargarepu. Šta je problem? Ali ja, ne... kažu, ali ja transparentno ću raditi. Pa i ja to transparentno kažem, ali ne smiješ da se onda buniš. A, da, znaš što sam ti uzeo cigare, da vidiš da znam gdje ti stoje cigare. Pa ja znam da, da znam ti znaš. Svima da znam gdje šta stoji. Ali ja sam tebi rekla. Ja znam ja kome šta stoji bre, gore bre, po sobama bre. Ali ja sam tebi pokazala gdje mi je. Ja sam to vidio sam. Nije istno, ja sam tebi pokazala. Ma ja sam to vidio. I rekla, kad si ležao još sa Milicom pored mene i na krevetu, sam ti rekla čuti. Jedini ti, Džedović, znate gdje stoje cigare. Znam da ti stoji u stojici cigare, nisam ludio. Znaš što ti znaš? Pa ti nikad nisam pipnuo, šta? Ti si meni ukrala, ja tebi nisam. To ti je Bora rekao. Jeste, baš mi vam rekao. Pa znam ja tačno ko mogu da vidim. Do. To je najprovidnije. Joj, vrate.
Pa prvo uvek se pogleda iza slike, iza nečega kad nešto tražiš. I sef kad tražiš, prvo pogledaš iza slike, pa onda svugde drugo. Ona kao niko ne zna, ja ju ugasih. Samo malo peksa i gasira. Još da nađe neku za suda, a nema suda, hvala Bogu. Joj, majka draga. Molim. Ne.